Pozdrav YouTuberu, u današnjem klipu ću vam dati nekoliko savjeta o tome koji whey protein je najbolje da se kupi. Svi tipovi proteina manje ili više mogu da nadimaju ili da prave probleme sa varenjem. Protein jaja naročito. Whey ima najbolji odnos aminokiselina i zato je najbolji protein. Imamo i ostale neke proteine, tipa protein iz jaja, koji također nije loš, možete da ga konzumirate, imate isto da kupite onim kesama i da je jeftino je. Imamo i onaj neki beef protein, sad je nešto aktualan kao beef protein. To često nešto izmišljaju neke kao nove proteine, ali verujte mi na reč, to jest nemate šta da mi verujete, naučno je dokazano da je najbolji protein whey protein sigurno. Nemojte da kupujete jeftine whey proteine. Znači, ako kupujete nešto što je jeftino, idete na sreću. Sad, da li je to dobro, da li nije, ne zna se, ali ipak to unosite u sebe. Nije to neka stvarčica koju kupite, pa kao, ako radi, radi. Znači, ovo unosite u sebe. Nemojte uopšte da mislite da se tu ne mulja. Znači, imate dosta onih whey proteina. Samo stave kutiju neku i tu pomešaju. Stave i proteine, znači prave, kupe protein, stave i onda stave ovako jedan deo surutke obične, pa neku stavi šećer i tako dalje, izmešaju i daju onda vi to pijete. Kupujte od poznatih i priznatih proizvođača. Kupujte samo od firmi koje su poznate i priznate. Evo, ja ću nabrojati samo nekoliko firmi, nijedna mi nije ništa dala, niti nikakav proizvod ja ovde sad trebam da ispričam da je taj najbolji. Optimum Nutrition, Dymatize, Skytech Nutrition i Muscle Tech. To su neka četiri proizvođača koje bih ja ovako preporučio. Whey koncentrat pre ostalih, izolat ako ste intolerantni na laktozu. Ako ste normalan, običan vežbač, kupite koncentrat, on je i ekonomični. Izolat se koristi ono za takmičenje i tako dalje, to već koristite profesionalci. Možete i vi da kupite, ja sam kupao ono tako čisto da menja malo, onako iz animacije, ali koncentrat kada kupujete, gledajte to da uzmete, malo ima više kalorija, ono više šećera, manje je pročišćeno, ali ništa, to vam neće predstavljati nikakvu razliku. Jeftinije proteine možete da kupite kod preprodavaca na domaćim sajtovima za prodaju. Ja sam više za kupovinu u ovlašćenim radnjama za suplemente, gde je naravno skuplje. Ipak, ako naiđete na nekog kvalitetnog preprodavca, možete i od njega da kupite. Imate ovo na sajtu ovde, recimo ako ste iz Srbije, kupujem, prodajem. Tu ima dosta ljudi iz Subotice koji prodaju, a sad ko je tu dobar, ko je... Ako ne kupujete u nekoj radnji, pitajte za datum proizvodnje i rok trajanja whey proteina. Za svaki slučaj. Znači, bitno je takođe i koliko stoji nešto. Ako stoji pile u zamrzivaču nedelju dana i ako stoji dva meseca, znači ima velika razlika. Tako da možete i da pitate pri kupovini koliko ti je to staro, je li to novo ili tako dalje. Protein koji bih vam preporučio je Optimum Nutrition Whey Protein Gold Standard, ukus vanila. Kad bih morao da biram, evo, ovo je ono čist savjet direktan, koji whey protein ja da pijem do kraja života, ja bi uzeo Gold Standard Optimum Nutrition. Nikad nisam se nešto prevario kad sam to kupio, tako da Gold Standard Optimum Nutrition malo je skuplji, nije nešto preterano skup, malo je skuplji, ali kvalitet je zasiguran. Moj izbor je ukus vanile. Ne zbog ukusa, naravno, koga to zanima. Proteini imaju veštački zaslađivači i arome, kao i ostala hrana. Arome dodatno prouzrokuju probleme sa varenjem. Sa vanilom nisam imao nikakvih problema sa varenjem. To je moje neko lično iskustvo i nešto što po meni i meni pasuje. Da li će vam pasovati, opet ne mora da znači. Znači da kupujete ukus whey proteina od vanile. Najmanje problema sa varenjem sam imao kad sam kupovao taj od vanile whey protein. Ako pri konzumiranju bilo kog proteina osetite neke tegobe, odmah prekinite sa konzumiranjem istog. Nemojte ga konzumirati na silu. Vratite protein ili bacite ga. Znam da je Mutant Whey kad sam kupio, to je bila katastrofa. Znači, taj Mutant Whey, ja ne znam šta su stavili tu. Da li su stavili mutante neki ili tako nešto. Hvala što ste gledali ovaj klip i nadam se da će vam ovi savjeti barem malo koristiti. I vidimo se u nekom narednom klipu.